Znači, to je tek početak kada se tek određuje da se pristupa izradi. Pa će onda nakon izvesnog perioda, ja ne znam da li je to 6 meseci, godinu dana, da se to završi. Dakle, radi se o izuzetno frekventnom pravcu, pravcu koji je nekada bio, dok je bila ona stara Jugoslavija, sećam se još dobro, jer živim u Rumi, tako da će taj deo pruge prolaziti i kroz Rumu. To je pruga koja je bila, praktično nema voza koji tu da nije prolazio od ponoći pa do sledećeg dana, jeli, non stop. Ta pruga je sad u jako lošem stanju. Jedan deo je urađen tamo negde od Golubinaca prema Zemunu, ali ovaj deo Ruma pa Sremska Mitrovica i dalje do granice sa Hrvatskom je nešto što stvarno treba da se uradi, i ja stojim čvrsto na tome da je to preka potreba, jer je, kažem, pravac koji je najbliža veza sa tim delom Evrope preko Zagreba i dalje za Austriju i već Italiju, gde sve vozovi mogu da idu, tako da to jeste deo ovog programa koji se odnosi na revitalizaciju železničkih koridora u Srbiji.